Hor Tilija iz Stare Pazove već dve decenije radi pod rukovodstvom Ane Đurđević. U godini jubileja broje oko 30 stalnih članova i nastavljaju da neguju ljubav prema pevanju kao prvog dana kada su počeli sa radom. Ja sam se ovde našla među dobrim pevačima. Tu je bila pokojna Mira Cekić, bila je Bogdanka Pačani. Naši Pazovčani znaju ko su ti ljudi. Tu je bio Kubečka. Tako da je ta prva ekipa bila snažna, stvarno. 2008. godine sam prvi put došao u hor, Tiliju, a horskim pevanjem faktički od osnovne škole, gde je dirigentka Ana Đurđevićeva, tada Rubikova, nas decu uzela pod svoje i pokazala nam da horsko pevanje ume da bude jako lepo. Narodne, duhovne, klasične i popularne pesme deo su bogatog repertoara ovog hora, koji rado nastupa i iza sebe ima brojne koncerte. Kad sam trebala da odem u penziju, onda nisam mogla da zamislim šta ću sad bez pevanja. I tako sam počela da radim i sa jednim i sa drugim horom i tako smo opstali, istrajali. I mogu da kažem da sam jako zadovoljna. Hor Tilija pri Slovačkoj evangeličkoj crkvi na najlepši mogući način neguje kulturu Slovaka. Našem horu želimo svaki blagoslov, svako dobro, neka i dalje neguje ove divne tradicije u pevanju i verujemo da tako prezentuje i našu Staru Pazovu i čuva od zaborava i uzdiže kulturu, da li duhovnu ili narodnu. Za 20. rođendan sebi su poklonili novu pesmu pod simboličnim nazivom Lipa, koju će ubrzo predstaviti i publici. Krajem novembra Tilija će nastupiti u Zemunu u katoličkoj crkvi na jubilarnim ekumenskim susretima, a sa Pazovčanima će biti prilikom najradosnijih božićnih praznika.